Poštovani dragi gledalci, dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sa nama u svet. Sa nama u svet putovat ćemo i večeras sa jako interesantnim gostima, zato vam predlažem da sledećih sat vremena ostanete na Novosadskoj televiziji, najgledanijoj televiziji u regionu, a ono što je bitno da je sa nama još uvek Sokače, Minakva i Jana Skendals. Sokače je mesto gde odlazimo i gde kogod dođe u Novi Sad voli da uživa zajedno sa nama. Naravno, prva moja gošća je svetska putnica, zato i se uklapa potpuno u naziv emisije Sa nama u svet. Ono što Đoković znači u tenisu, ona je u muzici, svira violinu i virtuoz je na tome, tako da dobroveče, dobrodošla Tatjana Olović. Dobroveče, evo u vrlo lepom studiju, baš sam prijatno iznenađena prvi put ovde. Na Novosadskoj televiziji. Znači, sviđa ti. Jeste, baš je simpatično. Simpatično, lepo i pozitivno. To je najvažnije, pozitivna energija. Uvek me to inspiriše, a i volim da se družim sa pozitivnim ljudima. Tatjana, šta ima novo kod tebe za početak? Za početak nema mnogo novih stvari iz razloga što poznati, što se nalazimo u situaciji COVID-a i prosto smo zarobljenici te cijele situacije. Novo je možda zato što sam se više prebacila, da kažem, na snimanje emisija, snimanje muzike, znači virtualno raznih događanja, pošto koncerti za sada još uvek su zabranjeni, mada očekujem neku bolju situaciju od sledećeg meseca, kako se zucka, da kažem, u ovim našim krugovima. Malo je neobično bez koncerata, naročito velikih koncerata i, da kažem, i manje okupljanje su bila zabranjena. U vreme dok sam živjela u Belgiji i studirala i radila oko 5 godina, bili su popularni takozvani mali koncerti salonskog tipa i ja sam na neku ideju došla da bi to možda u ovoj situaciji ovde moglo da se organizuje, međutim taj broj onda je još više smanjen, tako da za sada je bez koncerta, ali zato smo na televiziji, na radiju, na snimanjima i eto uvek čovek ima da se iskaže ponekad intervju i novinama ili kao sa tobom. Meni je veliko zadovoljstvo da si kod mene i da si došla u Novi Sad. Ićemo posle u Sokače da probaš prave gurmanske stvari, a ono što me interesuje je da prođemo kroz tvoj život u 15 slika i gledalci jedva čekaju to. Jako im se sviđa emisija, pišu nam dosta, tako da krenemo odmah sa prvom slikom. Ovo si ti... To je jedna od slika sa moje LP ploče, pre su bile poznato pre CD-a popularnih LP ploča koje sam snimala i za RTS i za Jugoton. To je jedna ploča na kojoj je cijela strana posvećena Johanu Sebastianu Bachu, znači solo violina na cijeloj strani, a na drugoj strani je violina gitara sa Urošem Dojčinovićem, što je to vrlo popularno slušati violinu i gitaru. To je dakle jedna od naslovnica mojih CD-ova i ploča. Koliko si do sada izdala CD-ova ploča, znaš? Odnosno objavila. Sve zajedno je otprilike CD i ploče, ima ih oko 8, 9, da, sve zajedno. Dakle, prvo su se snimale ploče, posle se prešlo na CD, na DVD-e i tako to. Dobro, jesi imala svojih numera ili... Da, sve su, to su isključivo moje ploče, znači nije uz pratnju nekog instrumenta, najčešće klavira. Tu sam snimila sa Aleksandrom Toškovim, sa Ljubinkom Kostović i to su razne... Sa velikanima naše muzike. Naravno. Druga slika je jedan od tvojih koncerata. Jeste, da. Ovo je koncert u Parizu u crkvi Saint-Marie sa pijanistom Melešem koji je tada živeo u Parizu, a ja sam bila na nekom od brojnih proputovanja i sviranja kako u našem kulturnom centru, tako ovde prelepoj akustičnoj crkvi, jedan vrlo
romantičan program, sećam se i mislim da je to i njihova kritika zabeležila, imam lepe članke iz tog perioda i kritike, muzičke kritike, naročito je bila lepa saradnja sa pijanistom Ivanom Melešem, s kojim sam sarađivala jedan period u vreme boravka u Parizu. A dok si bila u Parizu, šta te je impresioniralo najviše? Ja sam inače bila na specijalizaciji posle našeg fakulteta muzičke umetnosti u Briselu i vrlo često sam boravila, pošto je Brisel, Pariz jako blizu kao studenti, često smo odlazili tamo u popularne njihove restorane, kineske, nešto su se tek pojavili, tako da mi je Pariz poznat, često sam boravila, naravno obišla muzeje, čuveni Luvr, vidjela Mona Lizu, crkvu u kojoj sam svirala, San Michel, Notre Dame, Sacré-Cœur i Montmartre, poznati plac za slikanje slikara, pošto i moj otac boravio na studijskom putovanju. On je akademski slikar i jedan deo njegovog života je bio takođe vezan za Pariz, tako da mi je Pariz vrlo blisak i profesionalno, a inače i privatno sa svojim suprugom, koji je inače pilot i koji je često me dovodio u Pariz. Naravno, obišli smo mnoge noćne klubove, kao što su Moulin Rouge, Lido i tako dalje, sve to smo pregledali. Blago tebi. Imaš popust u JAT-u? Pa on je bio nekad u JAT-u, posle radio za stranu firmu, za tajvansku kompaniju i kasnije za Norwegian Air na Dreamlineru, tako da je bio tamo kapeta dugi niz godina. Poznato je da su naši piloti najbolji na svetu, ne znam zašto, ali to mi je poznato. Ovo je drugi disk. Slika iz mlađih dana. Ovo je, dakle, naslovnica moje druge ploče, gde je takođe uz pratnju klavira Aleksandra Toškova, s kojim sam takođe godinama sarađivala, jedan program od baroka do moderne, jedan, da kažem, pitak program za publiku, naravno različit od onoga koji smo videli malo pre, pošto sad nije gitara, sad je, dakle, klavirista u pitanju i jedna jako kvalitetna muzika koja je inače snimljena u najboljem studiju za klasičnu muziku kod nas, to je na Kolarcu, studio koji ima naravno i Steinway klavir, pošto je meni uvek neophodno da imam kvalitetan klavir za pratnju. A reci mi, šta ti je inspiracija za muziku koju pišeš? Ja ne pišem muziku, nisam kompozitor, ja sam interpretator, isključivo izvodim dela autora od, da kažem, baroka do moderne. Malo pre se onda nismo razumeli, jer ja sam te pitao jesu tvoje pesme, ti kažeš da, isključivo moje. Ne, mislila sam da li ima drugih izvođača, mislila sam da si mislio da je mešovit neki program. Dobro, ja sam te malo uzdigao i da si kompozitor, Bože moj, šta ima. Ne, nisam. Šta ima veze i da jesi? Ja sam interpretator, dakle, onoga što piše, a ovde je jedna slika pored mog vozila, Hamereno piše i da je moje Tanja. Naše omiljeno vozilo s kojim smo došli upravo i u Novi Sad, malo smo tražili tu parking. Jel ti još uvek ovaj problem? Parking? Jel ti još uvek registracija Tanja? Jeste, naravno. To si preko, to ti je muž sredio preko JAT-a 100%. Ne, on ne radi u JAT-u dugi niz godina, ali nema nikakvog sređivanja, plati se tablica. A može da se plati? Može da se kupi, košta naravno adekvatno i tako se nabavlja. Dobro. Nema veze. Da znam i ja da napravim takvu jednu sa nama u svet. Ovo je Bangkok. Omiljeno naše letovalište, svaku zimu smo skoro provodili u, dakle, januar, kod njih je leto koje traje večno, ali naročito je lepo jer nema kiša na Tajlandu u tom januarskom periodu, zahvaljujući tome što sam radila na Fakultetu muzičke umetnosti, uvek u prosveti su ti raspusti pre bili daleko veći nego sada.
Dakle, leti je uvek jedno 3 meseca odmora i zimi otprilike mesec dana, zimski raspust, tako da uvek sam te mesece provodila, da kažem, negde napolju, dakle u nekoj svojoj privatnoj verziji i odmaranju pored Bangkoka. Uvek smo provodili vreme na Phuketu ili Pattaji, tako da je to naše omiljeno mesto. Inače, obožavam njihovu hranu, volim taj seafood, oni imaju, dakle, hranu koja je kontinentalna i koja je vezana za more, morski plodovi, tako da... Sviđa ti se Tajland? Da, jako, jako volim Tajland, pre svega i zbog te klime, zbog živosti, zbog velike usluge, jako je uslužen narod, vrlo organizovan taj turizam, tako da se čovek stvarno osjeća prelepo. Plaže su takođe divne i postoje isto tako mesto gde može da se čovek ugodno zabavi, naravno, u večernjim časovima. Ja sam 12. januara proveo na Tajlandu, znači 12 godina, ali isključivo sa društvom. Nešto mi ne ide da muž i žena idu na Tajland. Pa eto, mi smo originalni. Vi ste probali, originalni ste. Znači, da. Može da se provede na Tajlandu i sa curom. Verovatno. Dobro. Dobro, ja nisam probao, ovo je... Ovo je Grand Canyon u Amerike, Sjedinjene Američke Države. To je jedna panorama, naravno jedno turističko razgledanje. U Americi sam takođe skoro svakog leta boravila. Los Angeles, često sam išla, u stvari svake skoro godine iz Londona krenem za Bangkok, pa iz Bangkoka za Tajpej. Onda iz Tajpeja preko Pacifika za Seattle, pa onda, ako ne u Njujorku, onda verovatno za Los Angeles i ne znam da će biti još neka slika, da ne otkrivam dalje tajnu Las Vegas i ostalo. To su uglavnom bile dosta turističke ture, ali profesionalne, naravno, imala sam i njih. Ovde nije slika iz Njujorka, u Carnegie Hallu gde sam svirala, još mnogo manjih koncerata pre Carnegie Halla u Lincoln centru, da Hammarskjöld sali Ujedinjenih nacija i tako dalje, da ne nabrajam. Ali kad čovek ide profesionalno, ja nemam vremena baš mnogo da se posvetim razgledanju i gledanju, uvek je to, vidim hotel, vidim salu gde sviram i vežbe sa običnom pijanista je iz zemlje u kojoj sam, jer je to zbog rentabilnosti i troškova financija daleko lakše organizovati, tako da skoro nikad nisam išla sa svojim pijanistom, izuzev za Nemačku sam išla par puta sa svojim, što je naravno mnogo lakše, onda je čovek malo opušteniji, bezbrižniji, a ovako je malo teže. No, naravno, ovo su neke slobodne ture, gde sam sa subrukom išla i obilazila sva ta značajna i lepa mesta po Americi. Evo, kad pominjemo supruga, ovo ti je... Naravno, ovo sam ja i moj dragi Draganče ispred hotela Bellagio. To je, naravno, Las Vegas, grad zabave, dakle, nije samo kocke. Tu je... Jeste probali da se malo kockate? Pa, kako da ne, svaki hotel je ujedno i kockarnica, tako da su to najluksuzniji hoteli koji postoje u svetu. Meni je naročito drag taj Bellagio, koji ispred ima divnu fontanu, takozvanu muzičku i svetlosnu fontanu, koju su pravili najpoznatiji stručnjaci. Tu se na toj promenadi u Las Vegasu obično okuplja veliki broj turista. Unutra je hotel fantastičan, mada ima i drugih isto tako fantastičnih hotela, kao što je recimo Veneciano, gde smo inače gledali i operu, čuvena svetska imena gostuju. To nije znači samo zabava i kockar, nego je i grad u kome se najveća svetska imena gostuju iz sveta zabavne muzike. Gledali smo uživo, naravno, Tom Jonesa više puta, koji je nezaboravan, zatim Celine Dion, onda gledali smo operu baš u Venecijanu.
Phantom iz opere, zatim musical ABBA, to jest sve njihove pesme. Su napravljene u jedan musical Mamma Mia koji je prelep, naravno sa poznatim imenima sa Broadwaya. A evo, pošto sam pominjala i Veneciano, isto u Singapuru, vlasnik najveće i kockarnice i hotela koji se nalazi na posljednjem spratu je bazen gde smo isto boravili, tako da na neki način sve se to u mojoj glavi povezuje, prosto ne znam o čemu pre da pričam. Dobro, nemamo puno vremena. Mogli bi da pričamo dva sata, ovo je slika iz... Ovo je slika iz Njujorka, naravno negde sam krenula možda u neki shopping ili na neki ručkić, više ne mogu ni da se sjećam šta je. Pa naravno Njujork kao centar i kulture i centar umetnosti, tu mi je bio jedan od najdražih naravno koncerta u Carnegie Hallu i ove druge sale koje sam već pomenula, da se ne ponavljam. Naravno, brz grad, brzo se živi, distance su velike i sve u svemu je lepo biti u Njujorku kad si umetnik. Lepo je i raditi. Može li da se živi od violine u našoj zemlji? Pa, ja se bavim i pedagogijom paralelno, znači sam na fakultetu godinama profesorom sam se bavila i u Belgiji sam bila na njihovoj akademiji 5 godina sam se bavila profesorom, tako da nekako pedagogija i muzika idu, mislim, muzika u smislu koncerata idu jedno s drugim. Pa i sva veća imena, kao što je Yehud Menuhin, bio je čuveni pedagog, imao je svoju akademiju u Londonu, u Švajcarskoj, gde sam i ja bila na specijalizaciji u Gštadu. I naravno veliki koncert je izvođač isto tako i Schering. Dakle, to kod nas u mojoj branši je često povezano. Dobro. Impresivna životna priča. Evo, to je opet Las Vegas, Nikola Promedani, Fontana. Tu naići ćemo na toj glavnoj ulici sve hotele, čak i hotel Paris, gde je Eiffelova kula napravljena, naravno, u smanjenom obliku, tako da u Las Vegasu srećemo i delove iz Evrope i gradova, tako da je to prelep grad u koji živi 24 sata i to mi se naročito sviđa, znači nema spavanja, non stop je u fullu. Euforija, to je tako. Svi maštamo da živimo 24 sata. Ovo su, čini mi se, a da, to je Polinezijski kulturni centar na Havajima. Na Havaje smo išli takođe više puta, takođe odmor. Takođe lepo, takođe... Plaže i divna klima i puno lepih hotela, zabave i nešto što čovek uvek mora da nosi u srcu, njihova plaža i surfovanje i veliki talasi. Bilo mi je, evo, jedna anegdota, bilo mi je vrlo neobično kad sam prvi put bila na Havajima u Honolulu, Waikiki Hotel, sećam se. Videla sam ljude koji su imaju jako duboke ove kupaće kostime, žene iz jednog dela, skoro sa onim nogavicama. Muškarci su uglavnom svi u dugim, da kažem, bermudama i to mi je bilo malo čudno. Otkud na Havajima toliko oblačenje na plaži, ja došla u bikincu, pošto je bila velika... veliki talas i zato je neophodno nositi, znači ostanete bez kostima. Ostala si bez kostima, ali dobro je. Muž je savremen, tako da nema problema. Da, on je slikao u to vrijeme sa kamerom. Ovo je isto, ja mislim, a ne... Ovo, ako se ne veram, su Žanjice, da ne zapostavimo i domaću, jedne godine smo...
iznajmili jahtu i prošli smo Crnogorsko primorje od, da kažem, početka do kraja. I ovde smo pristali, mislim, u Žanjicama, tako da je to jedan mali predah. Inače... Ko je vozio jahtu, jeste imali skipera? Imali smo skipera, da, imali smo skipera, tako da smo bili bezbrižni na toj jahti i čekali da se samo negde ukocimo i naravno ručkamo. Ali interesantno je da sam ja i u Crnoj Gori često imala koncerte u Kotoru, u prelepoj katedrali, zatim sam imala i u... na njihovom budvanskom letu više puta. Tako da je to, eto, uvek vezano na neki način odvojeno, ali gradovi su i područja vezana i za neki moj profesionalni, mada uvek odvojam te puteve profesionalne od tih zabavnih, jer prosto ne ide jedno i drugo, čovjek nema mogućnosti i snage za sve. Za sve, dobro. Ali vidim da se dosta provodiš, evo te na talasima. Ovo je snimljeno, da, na Havajima, naravno jedna fotomontaža, ja nisam uspela da stanem na dasku, ali evo ovde u fotomontaži tu si odlično. I obučena. Kao za film Big Wednesday, Velika sreda. Dobro, vidi se da se volite. Ovo je neko sliko više prirodu nego vas, ali nema veze. Da, to su Havaje, jeste u Honolulu, dakle i izlazak dalje, išli smo valjda prema tim područjima koja su vulkanskog tipa i eto, to je jedna uspomena od toga. A evo ova jahtica gde smo... Aha, ti već ideš unapred, ajde. Jahtica je tu. Da, ipak postoji, ali u Budvi smo, ja mislim, ili sad ne znam više, i u Kotoru, gde je bio ukotljen brod Jadran. I tu smo isto provali jedno lepo popodne i veče, taj Jadrenjak. Ja sam 3 meseca provao na Jadranu, bio sam u vojsci, katastrofa. Katastrofa za mene. Ali Jadran je bio inače u Portugalu na Expo, gde sam ja svirala na koncertu i čak je bio jedan mini koncert i na tom brodu, tako da je meni u lepoj uspomeni. Pa naravno, kad si bila jedan dan, ali da budeš 3 meseca i da te bakule napadaju. Bakule su žohari neki, kojih ima, evo, ovo izgleda stvarno pilotski. Jeste, ovo je moj suprug i ja, posle nekog leta, on je vozio, ja sam uživala uz šampanjac u avionu posle 15 sati, verovatno, ali ne mogu da se setim više koji je to grad, pošto imamo niz slika, ali pretpostavljam da je to negde u Americi sa leta preko Tajvana, pošto u to vreme kad je slika rađena, radio za tajvansku kompaniju, vidim zbog uniforme. Eto, to je otprilike ukratko rečeno. Kako se slažete? Kako se slažemo? Pa odlično. Naravno, to kad je na putu, super. Super, onda... Pa to je dobro, da su ljudi malo odvojeni, onda se zažele jedno drugo i energija je pozitivnija i radi. Pa obzirom koliko smo godina zajedno, slažemo se od školskih, da ne kažem, studentskih dana, evo do danas, tako da je to sve može da se on je uvek, kad je bio u mogućnosti doletao na neki moj koncert u svetu, ja sam moje raspuste uvek koristila da odem tamo gde je on, mada on često ne ostaje u jednom mestu, ali kad je radio Ameriku sa Tajvana, obično sam ja ostala u Americi, on bi više puta pravio turu i dolazio, tako da... A evo i kad sam preko godine u Beogradu, kad bi završio let, uvek je dolazio za Beograd, pošto obično je radio u blokovima 10, 15, 20 dana i onda je slobodan 10 dana, 12 uvek je provodio u Beogradu, znači da za sada funkcioniše. Funkcioniše fenomenalno i nema tu šta, ove slike ti poklanjam.
Novosadske televizije i ja. Hvala. Bane Maksi uradio ovaj dizajn i imaćeš lepu uspomenu. Kako da ne. Da te pitam za kraj, šta ćemo da slušamo? Pa ja bih volila da slušamo Chryslera, jedno izvođenje iz Skupštine grada. To su varijacije na Korelijevu temu. Prati me na klaviru Darinka Paunović, moja klaviriskinja s kojom sarađujem poslednjih godina. Eto, mislim da će to da bude onako prikladno za široke slušalce, jedna popularna melodija od Chryslera. Odlično. A reci mi, za kraj imaš nešto da dodaš, oduzmeš, što te nisam pitao, što bi eventualno našlo za shodno da kažeš? Pa, iskreno da ti kažem, nemam Bog za šta da poželim svim gledaocima, naravno tebi, svima nama, da ponovo krenemo malo da putujemo, pošto evo već i da živimo normalno. I da živimo normalnije, da se vratimo samo ono, ništa više nego samo da nastavimo da smo stali pre jednu godinu dana. Mislim da bi to bilo idealno. Jel poštuješ pravila? Naravno, poštujem pravila. Sada smo na distanci, masku nosim prema propisu i sve prema propisu. Mislim da je to osnovno, da se pridržavamo onoga što zdravstvo i što imena, kakva su lekarska važna imena, poštujemo. Bila mi je velika čast i zadovoljstvo da pričam večeras sa tobom i bila mi je čast što si udostojila da dođeš i da posjetiš našu televiziju Novosadsku, koja je stvarno najgledanija u ovom regionu, tako da vidjet ćeš, reakcije će biti fenomenalne. Sad odlazimo u Sokače da malo doživamo u domaćoj hrani, a pre toga gledamo tvoju numeru i hvala ti. Hvala tebi, Sandro. Uživajte.